Poštovani prijatelji fudbala, da ne samo da pati, već ne ustati i biti najjači kad je najteže, odluka je veliki. Fudbaleri Slobode će dati sve od sebe, da danas pokažu da je rezultatska kriza iza njih. Da bi puno ostvarili igrači Slobode, očekuju podršku od vas, koji ste bili tu i kada je bilo najteže, ali i kada su pobeđivani najbolji. Jer kada dođeš na tribinu, već si deo ekipe i igraš svoju...